Café vam predstavlja. Stoteča. Samo vi bacajte u fontanu na Ivčine Žike, će meni sve da izroni. 101, 102, 100... Dobar dan! Ni zdravo, ni pomoz Bog, pa jesi ti normalan, jel vidiš da radim? Ajde, Boškić, molim te, kakav je to način, čoveče? A šta radite? Ajde, sad sve isporova, tamo sam bio došao do 122. A šta radite? Šta radim? Slažem dinare! Zato što imam svoju kasicu, prasicu, kad sam išao u vojsku, baba mi poklonila. I onda baba i Šilovička mesto mene skupljuju sitne i sad su mi juče dali čekić, je razbio i onda sam doneo ovde, slažem da one sutra u Krupne, pošto ja ne mogu da stignem ili radim. A, Boškić... Ma ne bi, čoveče, na vrijeme da se ubiješ. Da se ubiješ! I taman ja krenem jutro, sveče, dragi, ma nema šanse. E, tačno se Superman koji leti pomoć onog svog flašta, jok, ne moš tići. Šta se desilo, Dragane? Šta je ovaj put bilo? Ajde, reci nam, pao meteorit na zgradu, može biti. Da nisi tetku morao da odvezeš u bolnicu? Ajde, brate, jednom zakasnim i spominješ mi tu tetku 30 godina. A nemoj mi pričat, molim. Boga mi, Dragane, ove vaši najavljaju opasno stezanje kaiša. Jeste čitali? Šta? Oporezivanje, sve. Šta oporezivanje? Od nekretnina do plata, sve. Da, da. Koji moji? Ovi vaši. Šta ti meni, koji moji? Nemojte sada spraviti. Nisto moji. Nego čiji si. A tvoji? A šta misliš, da bi moji tako, da nisu tvoji onako? Jer moji i tvoji. Koji moji? Da nisu oni prije, oni bili tvoji, a ne moji. Znaš, nemoj meni govoriti moji i tvoji. Jer ja da nisu moji, oni bili tvoji. A sad ispada da su moji, razumeš, bili prije nego što su tvoji nama moji, a oni tvoji. Pa nemoj, molim te, mi priča koji su moji, a koji tvoji. Ma koji porez je, o čemu ti pričaš? A ministar financija i prvi potpredsjednik vlade, evo sad baš, mislim, o tome se sad najviše priča. Znači, najavljuju to, kažu da je ovako, da je naša, znači, cijela ekonomija je zahvaćena rakom, tako reći. A to se ne leči andolom, tako kaže prvi potpredsjednik vlade, razumete? I zato najavljuju poreze čak i na plate. Šta? Na plate poreze. Ma jesu oni normalni, po čega ću ja da živim? Ha? Pa ja kredit treba da vraćam. Pa znam, ja vam to pričam. Pa djete i sinovi. Ko će to prehraniti? Kakav rak? Pa što kad je rak? Ne ocijeće ono što je bolesno. A ne ovo javno preduzeće što je najzdraviji sektor. Nas 30 godina koji stvaramo. Što nas ne puste na miru. Ma znam ja šta je to. Ajde, nemoj mi. Znam ja tačno šta je to. Šta je? Privatni. Hoće sve da privatizuju. Ovo malo što je ostalo zdravijeg firmi ko naša. Kako to vezimo? Ma treba sve da bude državno opet. Pa da nam svima bude dobro. A vi mladi govnari, ambiciozni, mrš u Kanadu kad toliko volite. A ne mi što ostanemo, mi koji volimo svoju zemlju. Jer smo to i zaslužili. Vidim koliko volite, gledajte samo na svoj novčanik. Malo širu sliku, Dragane. Malo širu sliku. Pa ne može tako. Pa pročitajte nešto u životu. Šta? Pa ja sam na fakultetu imao ekonomiku. Šta ste imao na privatnog fakultetu? Privatnog i društvenog sektora. Ma nemoj. Samo tu knjigu, to je skripta ovakva. Samo nju prođite, jednom sve će vam biti jasno. Plastično ću vam objasniti. Veoma je lako, ali dobro je za razumevanje. Vi ako imate kapital, on nikad nije, kako da kažem, direktan, znači u ovako osiromašenom, kako da kažem, sistemu, taj kapital jednostavno, on ima svoje neke fluktuacije. E, on kad ulazi, to znači taj kapital koji sa strane u osiromašenu zemlju, znači sistem neki, ulazi. Ne lupetaj, Boškić, ajde, da te neko ne čuje. Šta ti znaš o ekonomiki preduzeća? Jesi ti nekad bio rukovodilac? Jesi bio rukovodilac, kaži? Dobro, znate da nisam. Pa ne odgovori mi sa da ili sa ne, jesi bio rukovodilac? Ne. E, pa ja sam bio rukovodilac. Ja, dobro. Dok si ti jeo pačija govno mesto Dudinja. Ja sam bio finansijski direktor ove firme, a Marjanović je bio generalni direktor ove firme. Da. I da ti kažem nešto. Afrika. Pre toliko godina znalo se ko je čovek, ko je radnik. Svako je platu dobio odrezak. Sretni su išli i pevali. Tako je. Jeste da smo u Afriku, što spominješ, nosili tupe čačkalice. Ali je zato svaki radnik bio čovek. Da nije malo. Čovek! A ne ovi tvoji? Kradu 20 godina. Pa sad su smislili ja da stežem kaiš, da dođe država do nečeg. Moji sad. Ja da stežem kaiš, jel? Da ti kažem nešto. Meni je ipak najžalije
običnog čoveka, da ne kažem Dragana. Takvih ljudi, dobrih, pre svega poštenih, naivnih, dobroćudnih ljudi, da ne kažem budalčina, koji će sada, kada ga oporezuju, morati Bog te da radi drugi posao popodne, i to kod privatnika, da ne kažem. Može biti na nekoj farmi pilića, može biti... Mrš govno jedno, Bačvansko. Ja mislim na ti moje strane, a ti me zajebao sve vreme. Pa kako te nije sramota? Dobro. Dragane, niste mi dozvolili da ja završim. Ne treba da se uzbuđujete. Mi ispade da imamo sreću što imamo ovako jadne plate, pošto nas taj porez neće zahvatiti. Stvarno? Da. Porez, znači, ide na lične dohotke preko 100.000. Razumete? Ali, pazite, njih će dobro da rebnu. Od 5 do 20% znači će da udaraju. Niki treba. Pa su oni normalni. Neka ih. Pa su oni normalni, čoveče. Na šta oni misle? Kako čovek da živi običan? Pa ima kući babu Fraušilovičku, četvero usta ranim. Pa ako je rat zahvatio, neko ceče hirurg. Ono što je zahvatio, neko ostavi nas koji smo zdravi, koji sam 30 godina radio u ovoj firmi priređivo. Ako je rak. Ma ne, mama, ja znam šta oni hoće. Hoće sve da se privatizuje. Eto to hoće. Da nas sve daju privatniku pa da radi šta hoće. Nas, još malo ovo što je ostalo. A vi, ako vam se ne sviđa, vi mladi govnari, murš u Kanadu, pa tamo živite. A nam ostavite ovu zemlju koju smo stvarali i gradili i koliko lepo živimo u njoj. Ma, ajde, molim te, čaveče. Govno jedno, govnarsko, bačvansko. Pa ti imaš sve vreme ovo platu preko 100.000. Čekajte, stanite. Šta? Vi imate... Platu preko 100.000. Ma nema veze to, Boškić. To da ako ti neko kaže, kaži mu da laže, u oči mu kaži. To je bila stimulacija i jedan red. Najboljem radniku. Razumeš? Stanite. Nemojte da odlazi... Moram, baba me čeka u urgentnom. Stanite. Ja imam fakultet. Pa čekaj malo, kakva stimulacija, sucet tvoje, kakva stimulacija? Kakva stimulacija kad ja... Državni posao vam je omogućio OM Cafe.